Danas pravimo jednu preukusnu domaću pitu sa mesom. Mekana, sočna i puna fila, baš onako kako svi volimo uz šolju jogurta. Ovo je jedan od onih recepata koji zamirišu cijelu kuću i okupe porodicu za sto. Ako volite jednostavne domaće recepte koji uvek uspevaju, na pravom ste mestu. Danas pravimo pitu sa mesom od gotovih kora. Idealna je i za ručak i za večeru, ali i kada želite nešto ukusno a brzo. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Za današnji recept bit će nam potrebno za preliv 3 jajeta, 250 ml jogurta, 1 čaša od jogurta ulja, 1 čaša od jogurta Pavlake i 1 kesica, odnosno 12 grama praška za pecivo. Za nadev nam je potrebno 500 grama mešanog mlevenog mesa, 1 manja glavica luka sitno iseckana, ulje za dinstanje, začini po ukusu. Ja ovdje imam kašičicu bibera, kašičicu vegete, kašičicu aleve paprike i pola kašičice soli, 500 grama kora za pitu, tankih kora, a što se čaše tiče, ja sam koristila ovu. Na malo ulja propržit ćemo sitno seckani crni luk, samo dok ne omekša i lepo zamiriše. Dodajemo mleveno meso i dinstamo ga zajedno sa lukom dok lepo ne promeni boju. Sada kada je meso skoro gotovo, dodajemo začine. Vegetu, biber, so i alevu papriku za lepšu boju i bogatiju. Nakon što ste pripremili nadev, podelit ćete ga na 2 jednaka dela, zato što nam je tako zgodnije posle za slaganje pite. Prelazimo na pripremu preliva. Najprije ćemo da umutimo 3 jajeta. Zatim u jaja dodajemo jogurt, ulje, pavlaku i za kraj prašak za pecivo. Sad ćemo sve to lepo da sjedinimo.
kore delimo na 3 dela kako bi se fil ravnomerno rasporedio. U mom pakovanju je bilo 18 kora, tako da ja imam 3 grupe po 6 kora. U fleh obloženim papirom za pečenje stavljamo prvu koru i premazujemo je pripremljenim filom. Isti postupak ponavljamo sa svih 6 kora. Nakon što smo premazali 6. koru, po njoj ćemo da rasporedimo prvi deo fila. Postupak ponavljamo još jednom. Dakle, red kora, zatim meso i završavamo sa posljednjim slojem kora. Kada je pita složena, iseći ćemo je na kocke kako bi se kasnije lepše ispekla i lakše služila. Na kraju preko cijele pite ravnomerno raspoređujemo ostatak preliva. Pitu nosimo da se peču u prethodno zagrejanoj redni na 200 stepeni nekih 40 minuta, odnosno dok ne dobije lepu boju. Pita je pečena. Ostavit ćemo je samo malo da se prohladi. Najlepši trenutak je kada se pita seče. Pita je mekana, sočna, kao što vidite bogato punjena, a miris je nešto što ne može da se opiše.
Ovako pripremljena pita je savršena i za porodični ručak i za večeru, ali i kada želite nešto domaće što svi vole. Ako volite ovakve recepte, zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!